Godišnjica NATO bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije nije danas stavljena na dnevni red sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Podršku raspravi na zahtev Rusije dale su Kina, Alžir, Gvajana, Sierra Leone i Mozambik. Kako je ovakav ishod bio izvestan, Srbija nije prisustvovala večerašnjoj sednici. Odluka da se na dnevnom redu sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija ne nađe tema o NATO bombardovanju Jugoslavije usvojena je nakon 6 glasova za, 9 uzdržanih, dok niko nije bio direktno protiv. Velika Britanija, Francuska, SAD žrtvovale su pravo na današnju raspravu, jer će uraditi sve kako ne bismo raspravljali o nelegalnoj NATO agresiji na jednu suverenu zemlju. Razočaraću vas ako kažem da možete blokirati jednu ili čak dve sednice, ali to neće izbrisati posljedice vaših destruktivnih radnji. Na hiljade mrtvih i ranjenih ljudi, trovanje osiromašenim uranijom i povećanje broja obolelih od karcinoma, što će imati posljedice na 60 narednih generacija stanovnika Balkana. Glasanju je prethodila rasprava zapadnih diplomata i ruskog predstavnika, a razgovoru o NATO agresiji posebno su se protivile Velika Britanija i Francuska. Njihov stav je da Savet bezbednosti nije forum za diskusije o istorijskim događajima. Francuski predstavnik naveo je i da je Savet bezbednosti u bilo koje vreme otvoren za razgovor o rezoluciji 1244 i situaciji na Kosmetu, ali da on nije tu da menja istoričare ili pravnike.